ti pričamo da vas pitamo. Ovo ti nije, brate, pretres nedelje, nego nominacije. Naučite temu. Ustavno se na sere miši tebi, tebi. Isti se, kod vas jedna majka. Meni je trenutno jako loše. Nemam energije. Tebi je loše. Sam ti sebi napravio da je loše. Sam ti sebi napravio da je loše, majmo. Loše. I ne oce i sina i sveta da duha. Što već pričamo. I ne oce i sina i sveta da duha. Ne krsti slepče. Ne krsti se kako treba. Ne krsti se kako treba. Uzimaj Bogu usta tvoja pogana, jebem te usta, ona mrtva, si čuo? Sve ti jebem te usta, jebem ti malo da pisku, ja, vidjet ćemo još, polako, i tantu i mamu i sve što ti, i tantu i mamu, samo tebe neću, ja znam da volim. Sve mi je. Samo tebe neću, jer voliš da se krpiš dole na šupa, jer si krpljen dva puta ovako, vidi. Trenutno mi je jako loša, ostaje me na miru. Bez igle ne možeš, bez igle ne možeš. Jebem te usta, žvaljava. Ostaje me na miru. Ja vidi ga gužo i usta, jer me pereš zube, sve ti jebem. Dešavalo na garnituri što je Danka izdala za mulju. Zašto misliš da ljudi nemaju hrabrost da ustanu i da kažu sve ono što su pričali sa drugim ljudima? Apropo jučerašnje priče. Znači, Danka priča njima loše o Munji. Oni su Munjini drugari i drugarice i sve. Sinoć se dešava gdje se pravi... Ne, sinoć se dešava emisija gdje ona predstavlja Munju kao nasilnika i tako dalje. On ustaje i sam se brani, a ustajem ja i govorim o samo koje sam posmatrala na garnituri, šta se dešavalo, govorim o čemu se radi. Zašto ljudi nemaju hrabrost? Ne, ja znam šta radite, ja vam neću pokazati ko se raspada. To što vi mislite da nešto nema poentu, to je vaše mišljenje. Ja sam odlično šta pitam. Niko, ajde sad. U svakom trenutku. Možemo do sutra ovako. Možda je čutao dok ste pričali. Program ide. Neću ovo da slušam. Bravo, slađe, tako je. Neću da dužim. Nešto što sam naučio u ovoj sezoni, iskreno, to je Lakića, ne treba puno pričati, može i malo da se priča, puno toga da se kaže. Ja mislim da nisam promašio temu, mora da se obrazloži na neki način. Iskreno, mogao bi da pričam ovdje o 15 ljudi koje stvarno vidim njihove greške, vidim šta rade i to što ovdje svi pričaju nešto, šta je fake, šta je o koji meni što govore, Bože, uđi u vezu, ono, ne, ne treba meni veza. Ja sam to što jesam. Snežo, ne moraš svaki. Snežo, stvarno preteraš, ok, slažem se, uvijek imaš argument i imaš ga na mesta, ne moraš. Znam da ti je bitno da za svaku temu, za svaku osobu imaš da nešto, da kažem, vadiš hekler i da pucaš. Ali mislim da sa nekim voditi ljubav i biti u vezi nije isto. Znači, možda bi ja sa Slađom bio na noć primjera radi, ali ne bi bio možda s njom u vezi. A vi nisi, ovo nije prešao. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, da. A što se palite svi? Što mi briga, to je tvoj problem? Evo, očigledno, poštovani gledaoci, ne može, pošto, očigledno, Uroše, dozvoli mi, očigledno ne može da se obrazloži, iskreno nemam taj problem kad krene ljudi da me prekinu 20 i nešto hiljada puta, kao što smo sad imali priliku, još ne mogu bolje da obrazložim, ali nema veze. Da, mislim da je Danka ta osoba koja nema, ne mora da ima X faktor, ali X faktor to je ono ozbiljna reč, ja to gledam, nije to samo harizma i energija, to retko kojima jesi iskreno Slađo, to si ti, pa nisi baš Snežo, ali kako se zove, ali dobro, nećemo sad, nije poenta. Mislim da njen reality stvarno ovdje nema nikako ono što se kaže. Ne vidim njen uopšte način bitisanje u ovom realitiju i mislim da, pa evo, trudim se da zbunila me mnogo i ona i Uroš i ekipa, nema veze. Smatram da treba da ide kući, da ne pripada ovdje, mislim da će olakšati sebi, a olakšati pojedinim ljudima sa kojima se ona, da tako kažem, družim. Tako da po meni koga nominujem i voleo bi da vidim leđa od jednih od ukućana, to je Danka, ne znam ni prezime, kako se prezime? Ne znam, eto. Eto. Još jednom da pozdravim porodicu, sve je full, sve je super. Sve su puno normalno. Evo, ja moja malenkost, izvolite, Slađa. Evo, da najavim jednog muškarca, najzgodnijeg u kući, najtalentovanijeg u kući, dečka koji izgleda savršeno, koji najviše na svetu voli svoju suprugu i svoje dete. Ovako se gleda, ovako, dragi gledalci, treba da budete muškarci kao što je on, komentator, dečko koji od jutra do sutra izgleda savršeno, najurednija osoba u kući, međuljudski odnosi savršeni, voli najviše svoju ženu na svetu i svoje dete i moram da mi je jako drago što sam u ovoj sezoni sa njim. Lakić je jako meni draga osoba i naravno da Coki čestitamo rođendan. Coko, svaka ti čast ovako muškarci. Hvala, Slađo. Hvala na lepim rečima i na uvodu.
Ovako. Ništa, pošto je 1. avgust definitivno najsrećniji dan u mom životu kad se rodio moj Lazar. Drugi je 24. novembar. Uf, ne mogu, dobro. Tako da, nadoknadit ću ja sve to kad izađem. Hvala elitarima koji su uveličali onaj sinoćni moj performans. Hvala i ostalima koji nisu, a bili su deo svega toga i aplaudirali. Hvala vam puno. No, što se tiče ovoga, možda će moj glas biti presudan, možda neće, a bit će presudan. S obzirom da je 2-2, ja ću se odlučiti za jednu osobu. Uvek se vodim ovim nominacijama, shodno tome s kim sam imao lični konflikt, možda i te nedelje, s kim sam onako u neku ruku zaratio i onako pokazali jedni prema drugom i neki u tom trenutku animozitet. To je definitivno Aneli. Anel je neko ko apsolutno je uvredio moju suprugu juče, nazvaši je kurvom, tako da je to meni neoprostivo. Meni lično to nije oprostivo. Ne zaboravite da kada napustite ove prostorije da je apsolutno zabranjeno bilo kome prenositi informacije za koga smo glasali. Ne za koga smo odabrali, nego i za koga smo glasali. Pošto pretpostavljam da će pojedinci odavde izlaziti odavde i tekako razgovarati, neću aludirati na koga, i prenositi informacije ko je za koga glasao, da je to strogo zabranjeno. Ovo ne bi trebao da vam kažem, s obzirom da ne zalazimo u vaše honorare i džepove, ali eto, imajte u vidu da se o tome ne priča. Imate i pravo da pričate. Tako da, apsolutno je neko ko, neću se bazirati da nije zanimljivo u realitiju, neću se bazirati u tome da nije skrenuo pažnju što se tiče naš ovde elitara, što se tiče medijske pažnje, što je propraćeno napolju i tekako je propraćeno jako, i tekako je zanimljiva i tekako ima svoju priču ovde što se tiče Janjuša, što se odnosa sa Urošem i to mama, tata i sin. To ume nekada bude jako simpatično, ume da bude i nekad malo i nekom nesimpatično. Što se mene lično tiče, ona je neko izgovorila juče uvrede upućene na račun moje žene, to je meni neoprostivo. Umeo sam ja da i oprostim neke mnogo gore stvari kroz život, ali za to bilo potrebno vreme. Pošto je to sinoć se desilo, ja sam odlučio da glas dam Aneli, koja će se definitivno vratiti ovde, ali meni je u tom trenutku neoprostivo da mi neko izvređe suprugu, kogod bude izrekao neku lošu reč vezano za moju suprugu, isto ću reći ovde. Tako da Aneli će definitivno biti odabrana od strane svih nas, koliko vidim, to je 3 glasa. Je li tako? Od strane vas. Tako je. Tako da eto, Aneli je neko ko je odabrano od odabranih. Jebi ga, vodimo se ličnim... Sastanak je završen, toliko. Hvala.